Slobodna zona Pirot je veoma aktivna u svjetskoj organizaciji World Freelance Organization i danas imamo čast da je generalni direktor organizacije iz Dubaja prisutan u Pirotu zajedno sa regionalnom direktorkom. Oni će da razgovaraju sa korisnicima slobodne zone, a to je dosta značajno zato što smo se mi kandidovali za da budemo domaćini svetske konferencije slobodnih zona 2019. godine. U konkurenciji smo sa 5 država, u ovom trenutku ne znamo koje su, a sve ovo u smislu promocije, tako da Srbija bude domaćin te konferencije. Konferencija bi naravno bila pod okriljem Privredne komore Srbije i grupacije za slobodne zone, a u organizaciji sa World Free Zone Organization. Juče smo imali jednu konferenciju koju je organizovala baš ova svetska organizacija, ali koja je bila u okviru rusko-srpske konferencije. Bilo je veoma uspešno. 7 zemalja iz okruženja su predstavili svoje slobodne zone. Mi smo zadovoljni da smo mogli da vidimo da smo od nekih bolji, ali da i naša ministarstvo financija i vlada Republike Srbije vide da ima i konkurentnih slobodnih zona od nas. Tako da mi se i dalje borimo za dodatne poreske olakšice u slobodnim zonama.